Dragi prijatelji, mnogi od vas napišu ispod u komentarima, kaže da je i 10% onoga što više Ekruna priča istina, kaže to bi već bilo previše. A ja vam kažem da jednu reč koju izgovorim, znam da sam slagao, ja ne bi mogao mirno da spavam. Jednostavno nisam takav tip ličnosti, mislim da je istina nešto što je broj jedan i Bog sve vidi i ubeđen sam da je laganje, kao i krađa, ogroman greh i to je, ja bi lažove obesio da vise za primer na Terazijama. Ono što hoću da vam kažem, ovaj video je inspirisan, juče su mi bili ljudi iz Crne Gore, ovde u Harlemu dolazi jako puno ljudi, ja sa svima sednem, bez obzira što se i ne poznajemo i ispričali su ajde neku priču da Vladimir Božović, ambasador Srbije, je dobio 4,5 miliona evra da pravi neku koaliciju i tako i onda su tražili o njemu da im dam dodatno sve ono što sam Koteše u emisiji rekao vezano za te momke koje ima kao gej osoba i tako. Ja sam to uradio. Ja sam mu dao slike, dao sam imena, dao sam prezimena. Inače, ja nemam ništa lično što je Božović gej, daleko bilo. Ja imam protiv toga da oni neće da priznaju i da lažu. Laganje je greh, ne treba lagati, hajde da priznamo. Drugo, protiv tih momaka koji su njihove prostitutke, ja takođe nemam ništa. Ja sad neću da govorim, iako su mi u glavi njihova imena, prezimena, da ne bi njihovim porodicama njima nanosio štetu. To su nedužni ljudi. Na kraju prostitucija je ovde u Holandiji legalna. Znači, to nije ništa, biti prostitutka je posao. Međutim, biti lopov, biti lažov, to je krivično kažnjivo i to je ono što je strašno. Nedavno je kod Sarape u gostovanju Vučićev, ća Sarapa pitao, kaže, kako komentarišeš sastav vlade u senci, pa mu je pročito i tu su bila kao moje ime, ime Rajice Panića i Dragana Đilas. I Vučić, to ima na YouTube-u, možete videti, kaže Sarapi, kaže, Đilas je ozbiljan, kaže, on je lopov, on je veliki lopov, to je ozbiljno. A kaže, Višekruna i Rajica su, a to su, kaže, budale. Dakle, čak i kod Vučića, u svom ludilu, on je javno priznao da biti lopov nije ništa strašno, to je ozbiljno, to je, on je dobar, a mi, pošto smo kao pošteni i to, mi smo, što radimo ovo sve bez interesa, mi smo kao budale. Tako da taj sistem vrednosti iz Srbije, da biti lažov, biti lopov je bolje, navodno, nego bilo šta, ili biti prostitutka, ili narkoman, to je zaista, u Holandiji je potpuno obrnuto, verujte, ovde svi ministri, ovde je premijer, svi su počeli na isti način. Znači, prvo su punili u radnjama one rafove, pa su onda bili u ugostiteljstvu, tokom srednje škole, tokom fakulteta, da bi tek kasnije, nakon završenog fakulteta, počeli nekom svojom zanimanje da se bave. I kad odete na njihov LinkedIn, ovde u Holandiji svih političara, prvih 10-15 godina je uvek rad na tim najgorim poslovima. Dok od nas u Srbiji kao bio je konobar, bio je kondukter, ne. Ovde su svi, znači od sina onog milionera do nekog siromašnog, počeli sa 14 godina u srednjoj školi i kasnije fakultetu da rade te najprostije poslove. Tako da i ovo što mene često optužuju, taj Srba Filipović, ti narodni poslanik, kaže, Đorđe, radi. Pa radim, hvala Bogu da radim. I ovde u Holandiji nije nikakva sramota raditi, sramota je krasti, što vi iz SNS-a radite, sramota je lagati, sram vas bilo. Da se vratim na Božovića, došli su mi ljudi iz Crne Gore, tražili su da im dam imena, ja sam im dao. Božović nije jedini koga je BIA angažovala, baš zato što je gej, da kao bojagi menjaju partije, vode i to da rade za njih. Takvih je jako puno u srpskoj politici. Božović je kao bojagi neka veza crkve, politike i to. Znamo da i u crkvi nekoliko vladika je javno rečeno da su gej, međutim njih je mnogo više. Skoro je dvocifren broj. I ja i njih pozivam, ne trebamo kriti. Istinu treba pogledati u oči, ne treba bežati od realnosti, treba reći, da, toga ima. I te vladike su isto u komunizmu
angažovane jer imaju tu jednu veliku senku sa kojom se daju lako ucenjivati. Tako da ništa to nije slučajno. Ja ću vam pomenuti i druge primere, pošto sam ja iz Novog Sada, recimo Vlada Jelić. Ja i o njemu imam sve momke sa kojima je bio, koja je zapošljavao tamo javna preduzeća. Njemu je Vučić dao da vodi pokret obnove Kraljevine Srbije. On uvek ima i žene. Te žene isto zaposli u javna preduzeća da bi ćutale. To je isto maska radi javnosti. A s druge strane ima puno pasivnih momaka. Ja ih poznajem, imamo imena, imamo sve. Znači, i njih zaposli, da im stanove, opljačko je pre toga toplanu, opljačko je ovo više javnih preduzeća i on sada za BIA, za vlast, za SNS glumi kao neki pokret obnove Kraljevine Srbije. I SPS je tamo imao nekog Sevića, doktora, nekog Petrovića i tako, koji su na isti i sličan način regrutovani i isto radili. Dakle, tačno je to da je gej lobby, evo, bar u Novom Sadu, izuzetno jak, da je bio u svim partijama i da BIA uvek izaberete koji imaju neku veliku senku, da li u crkvi, da li u politici, i da se time daju lako ucenjivati. Dakle, ja nemam apsolutno ništa protiv što su oni to. Ja imam protiv da oni lažu da su tobože straight, pa onda jadne te žene, kao kod Vlade Jelića, ga napusta, onda on uzme drugu, pa i nju zaposli i tako. Dakle, moramo pogledati istini u oči. Kažem, ni protiv tih momaka koji nemaju drugi izlaz, verujte, i ovde u Holandiji je još crnje. Naši Srbi su dovedeni zaista u situaciju da su jedini koji ovde moraju biti sa tim matorcima starim 40-50 godina, jer nemaju papire. I mi smo jedina nacija u Evropi koju matori Holanđani i Holanđanke uvoze i ovde drže kao robove. I to je, nažalost, su nas sveli na to da radi tih papira mora da se ponižavamo i da se bavimo faktički masovno da smo prostitutke. Ja kada sam ovde došao i počeo sam da radim isto u jednom hotelu, pošto bez holandskog ne možete, jel tako, ništa osim ugostiteljstva ili na nekoj onoj pokretnoj traci u fabrici. I dok nisam naučio holandski, dok nisam nostrifikovao diplomu master pravnika, bilo je tamo u hotelu i nekih Srpkinja, ja ih pitam, rekao, pa de ti je plata? I to kaže, pa meni ovaj sve uzme, taj neki matorac za koga je. Tako da, nažalost, naši ljudi ovde su spremni na sve, samo da pobegnu iz tog pakla, iz te debilane, i da se ponižavaju, da se bave raznim tim užasnim stvarima.